Momci, dobrodošli u Pirot. Hvala puno. Juče mi je tref Dragoslav Jocić i Tomašević, sportski direktor, poslali su mi informacije o vama. Ja sam malo čeprkao tamo. Video sam za tebe, Miliću, gde si sve igrao po Grčkoj. Ti si igrao i u Radu. Je li tako? A. Kako beše prezime? Đurić. Đurić, da. Đurić, izvinite. Pa ajde, ti si stariji. Pa dobro, možda jedno par meseci. Da, dobro. Odakle u Pirotu? Šta znaš pa, u Pirotu, u Radniško? Spontana je ispala situacija cela, s obzirom da je dole u Grčkoj sve u lockdownu i do nekog daljnjeg datuma se ni ne zna. I ovaj pitanje da će se znati oko nekog nastavka dalje. Tako da je ispala spontano ponuda Radničkog iz Pirota. Sticam okolnosti, imam, da kažem, onako dva strašno dobro drugara, Dojkić koji igra sa mnom u Grčkoj isto. Dojkić? Da, i Neca Petrov Mali, bio je sa mnom u Novom Pazaru. A, i Neca, da. Tako da, ovaj, u suštini, uz tu neku ponudu Radničkog koji je izrazio neku želju veliku da ja i kum moj, koji smo venčani kumovi, o, super. Ovaj, da dođemo u neko, da kažem, takozvanom paketu, ovaj, postala je interesantna u prvom trenutku. I naravno uz eto tako neke lepe reči i Bokija i malog Nece, znači ona mi nekako ovaj mnogo dosta nam je značilo da već dođemo u neku pripremljenu sredinu da znamo i šta bi moglo da nas čeka i da nas upozna i sa Pirotom kao gradom i klubom. Tako da ovaj nije trebalo puno da se dogovorimo i eto dogovor je ovaj sklopljen. Trebalo bi da bude u ponedeljak da se zvanično ovaj da kažem da vas predstave. Potpišemo da ta neka još procedura. I do kraja sezone smo ovaj igrači Radničkog ispred. Tu si u Grčkom si igrao dosta dugo. Jeste. Čuje mi po glasu grčki govoriš dobro. Da, 2013. sam tu. Sticam nekih privatnih ovaj problema sam prošle godine, mislim, žena mi je bilo u drugom stanju, ovaj, pa sam se dogovorio sa Novim Pazarom. Da kažemo, ovaj, pa sam se opet vratio dole u Grčku i evo sad opet me put naveo ovaj, za Srbiju. Ja mislim da si došao u dobru sredinu, u dobar grad, u dobru fudbalsku atmosferu, tako da moje mišljenje, naravno, meni porodica po Radničke, to mi je nekako u životu bilo uvek značajno, tako da mi je drago. Očekujemo od tebe golove, dobru igru i neka bude sve u redu, neka je sa srećom. Da će Bog, hvala puno. Hvala. Šta bi za kuma rekao? Pa ništa, evo, došli smo zajedno, tako da ovaj... Kum nije dugme. Nema šta da kažem. A? Želim mu pre svega samo zdravlje i ovo ostalo ne sunjam u njega. Ostalo sve on zna. Ma, ostalo, ovaj, da. Bit će sve to okay. Kume, dobrodošao u Pirot. Hvala, bolje da ste našao. Mislim da nemam šta da kažem više, pošto je kum sve ispričao. Kum sve zna. Koliko je stario te? Iste smo ga... Ko je koga? Kojima kuma? On je mene, ovaj, venčao i decu mi krstio. A, bravo. Nema bolje od toga. Šta vam kažem, došao sam ovde... da pomognem Pirotu da pre svega izbori opstanak i da se plasira što bolje na ovom drugom delu sezone, da bude u vrhu tabela, ne to gde je sada. Kako sam završio ovde, prošle godine sam uzao titulu u Crnoj Gori, ove godine se borim za opstanak u drugoj ligi, ali to je sve fudbal, to je sve normalno i kažem vam, došao sam ovde da pomognem Pirotu. Nisam se puno dvomio, razmišljao, čuo sam se sa trenerom Počom, drago mi je što ću sarađivati sa njim. Ljudi iz uprave... Dar, prvi utisci su uvek okej. Okay. Da, prvi utisci su stvarno dobri. I jedan čekamo da počnemo da se spremimo, da radimo i... Bio si u Dinamo iz Vranja, si igrao ovde protiv nas nekad? Ne, ja sam bio u Super Ligi u Dinamo, ne u... A, tad si igrao? Osim put sam igrao ovde... Kad? U Omlinskoj ligi pre... Zato su bili 10 godina, da. 10 godina. A ti? Pa zadnjo... Ne, ja sam sa Novim Pazarom prošle godine igrao. Ovde? Da. Ono, bilo je... Bilo je čupova. Muljanje neko na kraju. Pa bilo je, mislim da je 1-0 Radnički Spirit dobio. Jeste. Je li to ta utakmica ili... Da, tu smo dobili. 1-0. Dobro. Tako da, dugo nisam bio ovde, eto, drago mi što se vratio posle 10 godina da vidim i Pirot ponovo. I ovaj teren, nadam se da će tu biti sve kako treba, ćemo pobeđivati. Kažem da izborim opstanak u... Prvi utisak, petom kolu, ne. Ekipa, momci. Pa, okej, ne znam, Dojkića, on ga zna bolje, ja ga znam, pošto sam isto igrao u Grčkoj, pa ga znam iz Grčke nešto malo. On ga zna bolje, igrali su zajedno. Ostalo momke, možda, ne znam još uvijek, to su mladi momci. Ima vremena za sve. Ima vremena, naravno. Dobro, vi ste oženjeni obojica. Ja nisam. Ti nisi? Ja, da. Ovde u Pirotu ide jedna priča, ima u Tijabari česma koja se zove Guševica. Ko se tamo napije vode, tri košarkaša su već pala sa strane.
postali su pirotski zetovi. Ništa, njega, njemu ništa ne ono. Ja zaobilazim ovo. Ti zaobilazi često. Ide da pijem vodu odmah. A ti odmah ići. Mi kofa onda. Dobro. Dobro, mamci. Bilo mi je drago. Hvala puno. Nadam se da ćemo se radovati zajedno. Da ćemo. Dobro došli u Pirot. Hvala još jednom.